Tako, budući da je tema emisije upravo venčanje, odnosno venčanja, i naša gošća će biti pomalo mlada, kao ja. Sad pitaćemo da li će stvarno uskoro biti mlada ili ne. Slatka mlada na početku karijere, glumica koju možemo nazvati i svojom komšinicom, a sada ćete vidjeti zašto, Olivera Olja Bacić. Sa tim, tako da ti ne pade na pamet da sudeš. Jel da? Ne, pazi, još uvek ne, ali znaš da nije loš osjećaj oko ove vele. Lepo je. Da, lepo je, nežno je, ali da ga mi obrnemo. Obrni. Da, da. Nije mu još vreme. Nije mu još, slažem se, potpuno. A tačno sam znala, one koje su sada u stilu venčanja i udaju se, onda jaj, sve se raznože. Jel da? A ti tačno si videla, tanj, dara, dara, neš ono. Sve super, može, a i ne mora. Ne mora, ima još vremena, potpuno te razumem. Tako i treba. Imaš koliko godina? 25. I kad si završila akademiju? Završala sam pre 3 godine već sada, da. Opa, da. I sad već glumiš, to je sasvim lepo, jer znam da je teško doći do posla. Jeste, teško je, ali eto, imala sam tu sreću da još dok sam bila na akademiji, reditelj Milan Karadžić je pravio casting za jednu predstavu koju me je uzeo i nakon toga smo nastavili našu saradnju dalje. Tako da, eto, snimam serije, imam svoj prvi film koji ste mogli da gledate u bioskopima, to je Biser Bojane i eto, tako prosto ide. Pa baš lepo. Pa da. Komšinica, zato što glumiš u Komšijama. Jeste. Bili su nam ovdje tvoje kolege, bio i Uroš, bila i Anja Mit, jel tako? Jeste. Bili su, da, i oduševili su se, pošto smo završili smo inače snimanje Komšija pre mjesec dana. I čuli smo se sad pre neki dan i ja kažem, reko, idem kod Nataša, idem reko praktičnu ženu. Jao, strava, šta ćeš da praviš? I ja im kažem šta ću praviti, to ćemo otkriti, jel kasnije. I kaže Uroš, pa jel znaš ti to? Daj me, nemoj me zafrkavaš, daj čoče, pa tu, šta će to da liče, ko će to da jede? Ja reko, ti ne znaš kako sam ja domaćica, reko, vidjet ćeš. Ne znaš koji talenat čuči u meni. To, ali dobro, mislim, inače se, međusobno smo prijatelji kućni, pa onda i mi tako pravimo nekad klopicu, družimo se, posebno Anja i ja. Pa to je baš lepo. Lepa nova mlada generacija glumaca i baš mi je drago zbog vas i negde što nam vraćate malo nadu u bolje sutra. I što se umetnosti i kulture tiče, ali i što se kuhinje tiče. I što se kuhinje tiče. Da. Pa evo, mi ćemo danas... Mlada moja. Mlada moja. Moram priznati da ovaj tebi veo stoji fantastično. Da je navikla, ja zbog iskustva već. Pa super ti stoji, potpuno kao da ti je onako postaviš. Tako mi ide. Da. Vidi, ja bi se zdavala svaki dan, mislim, za istog muža, pošto dogovolim to sve tako da... To je divno. E, ali pazi, obrati pažnju, kad se budeš udavala, budeš imala veo. Dobro. Ovo mi se desilo prvi put kad sam se udavala u crkvi. Ovako stoji veo, vidiš. Dobro. Ovako, znaš, ono kad ti pade napred, pa onda treba muž, kad kažeš da, da podigne pa da te poljubi. Šta se desilo? Pa znaš šta se desilo, podigo pop da mi čestita. Ali to je stvarno bilo kako sad zamišljala za to romantično, pa ti podigne, pa pop, šta sad? Dobro je, da, ništa, znači da neke kraća varijanta ili... Ma ne, nego da kažeš popu ne, ja... Ne sad. To. E, ajmo sad, draga moja Olja. Ajmo, Nataša, da, ovo je neka jedna pogača, šarena pogača i mi smo sad tu pripremili sve i svašta. Znači imamo 600 grama brašna i onda lepo mi to sve ovako u jednu veliku činiju. Da ti bude lakše da mešam. Da mi bude lakše da ja to mesim. I da, pre toga, izvinjavam se, stavit ćemo kvasac u 300 ml mlake vode i dodamo šećer. Jednu kašiku šećera. Tako, jednu kašiku šećera, da sve to lepo naraste, na pupi, što bih ja rekla. Dobro, stavit ću onda sa strane kvasac, tamo će vam biti gotovo dok ti ostalo sve tu. Tako je. I sada uzmemo kašiku jednu. Evo. Onda ćeš nekako opet rukama. Isto mi dođe, da, jednu kašiku da lepo ubacimo. Ja ću ovdje ovako da približim da bih mogla, evo ovako. Idemo 3 do 4 kašike ulja. Ovo moram da otvaram, moram, jel? Moraš, neće ovako. Dobro, sad ćemo da ga otvorimo. I dakle, 1... Da ga mi lepo izmerimo. Ja sam malo štreberkica, ja to volim. 2,
Tri. Tri mi da stavimo. Vidim da si štrkati. Je li ti tako i sa tekstom kada ga učiš? Jo, jeste. Jeste, ali maltretiram kolege. O, dobro, ovi mlađi, okej, ovi stari, jel mora, Olja, još jedno. I rekao, molim vas, onako moram da budem sigurna. Ja. Pa onda lakše opustim se i onda to ide. A kod kuće kad učiš, ko ti bude partner? Pa, bude mi brat ili mi bude moja prijateljica, također koleginica glumica. I onda ona sve likove prolazi i kaže, dobro, ko sam danas? Sve sam čombe, šta sam? Ubaci se neko lik, nema da me nerviraš. To smo ubacili. E sad, ovako, u sve ovo, jedno jaje. I lepo to sve. Cijelo ide, tako je. Dobro, dakle, tri kašike ulja, jedno cijelo jaje. Cijelo jaje, onda lepo ubacimo so. Jedna kašika. Dobro. I sada čekamo da vidimo što... E, jel nam se to jeste? Ovo strašno podsjeća isto na moju baku. Jel da? Ona bi rekla, evo ti germa. E sad? Kvasac u stvari. Sad ide, Bože, pomozi. Izvoli. Ozbiljno. I onda mi sad to lepo mesimo. Mesi. Mesimo. Mesi, Olja. I za to vreme dok mesimo možemo i da časkamo. Možemo. Da malo popričamo. Da. Pa kako si? Pa evo, evo, ja sam dobro. Pravo da ti kažem, radovala sam se da dođem u goste kod tebe. Jel jesi baš, jesam. Mi je drago. I pratim tvoju emisiju, divno. Ja sam na ti prešla, nadam se da nemaš ništa protiv. Dobro. Uvređena i povređena si sada. Možda ti ideš kući. To kao, idi. E ovako, ovo testo ne smije da bude stegnuto, zapravo da bude tvrdo, nego da bude u ovako nekoj formi, jel? Njecavijoj. Njecavijoj, da bi mogli da pravimo te kuglice. Znači... I da li bi trebalo da stoji sada ili poslije kad dodaš ove sve druge sastojke? Kad dodamo sastojke. Znači, sada ćemo to da delimo u kuglice, jel? Evo je. Na tri dela. Na tri dela. Evo je. Prva, uvek malo brašna jer se lepi prosto testo pa da nam bude lakše. Lakše. Evo, meni se ovo potpuno zalepilo. Nema veze. To je onako kasnije se dodaje brašna, da znate me sada. Evo je. Jedna. Malo nespretna. Hvala, hvala, hvala. Znači, ipak još malo ove brašna. Bako, ne ljuti se, ima malu tremu, ali veruj mi, slušala sam te, pratila sam sve što si mi ikad govorila. I lepo si mi govorila, Olja, nauči da mesiš, nećeš se nikad udati. Evo, bako, ja sad imam i veo, i mesim. I dokaz da umeš da mesiš. I dokaz da umem da mesim, i šta više. Sutra, kad budeš išla kod svekrve na upoznavanje, fino podnesi snimak ovoga i kažeš, evo, gospođa, izvolite. Pa da, što bih se ja maltretirala, vidim. Da, imaš crno na bijelo da znaš, šta te briga. Ovo je potpuno ludilo. I idemo treću. Evo ga, sad ćemo ovako da je... Znači, to je ozbiljno ludilo. Ubacit ćemo je ovde. Tako. I uzimamo, znači, listove spanaća. Dobro. Osjećam se kao Italijanka neka koja pravi neku picu, ne pogaču, ludilo. I sad stavimo spanać. U jednu, dobro. U jednu. Dobro. Lepo sve to. Koliko otprilike spanaća? Izvučemo, pa spanaća, znate kako, 10 listića, pa ih onako sitno iseckamo. I onda ubacimo. Dobro. Tako. I sad opet, uvek malo brašna, mada trebamo, da, i da sve to lepo izmesimo. E, sad treba više brašna, to si u pravu, da. Da, tek sada, da, mora, zato što, da bi to dobilo svoju formu, jel? Dobro. I to lepo sve mi izmesimo. U detinju. No šta, kao da svaki dan ovo radim. E, sad u sledeću sipamo ajvar. Koliko ajvara? Pa jedno 3-4 kašike. U zavisnosti zapravo koliko testa, onda da mi to lepo sve procenimo. E sad, suština je da imamo taman ajvara koji nam je ostao, ili nemamo, od zimnice, dakle taman... Tako je, poslednji trenutak trzaj da se iskoristi ajvar. I onda to također lepo sve isto. Evo ga, umesimo. Mišiš? Može, hvala Nataša. A ti mesi. Ja mesi, hvala Nataša. A kad ti već ruke u testu? Znaš, ono, mlada glumica, ovo, ono, sad ćeš u testo. U testo. Šta si mislila da ćeš palačinke da praviš? E pa neće moći. To, to. Što si glumila, glumila. Što si glumila, glumila si. I to sve ovako. Evo ga. To će biti zanimljivo, sorry, šarana. Sorry, zato se zove šarana. Zato se zove šarana. Sad je jasno. Da. I onda ostao nam je sir. Može bilo koji. Koju vi volite. Ovo je kačkavalj. Kačkavalj, da. I onda mi to lepo ubacimo. A, u stvari, sad mi je definitivno jasno. Ajvar je malo tečniji, pa onda treba više brašna da se dole posle. Kačkavalj je suvlji, pa sad ti manje brašna. Tako i da ne mora. Zato si ostavila prvo testo onako malo gnjecavije, pa u odnosu na onda sastojke ove ostale dodeš. I sad umešamo ovo, sve lepo tu zbrcnemo, što ja kažem od milošte.
Sada? E, da, kad smo to uradili, ostavimo testo da se lepo jedno, otprilike 60 minuta. Odstoji? Odstoji. Znači, sad vremena, boga mi? Da, sad vremena. Mi to pustimo da lepo odstoji sve. Dobro. I kad bude odstojalo, mi ćemo da hvatimo kuglice i da stavljamo u našu ovu lepu tepsijicu. Dobro. I da ga premažemo belancetom, da to dobije jedan sjaj i svoj ukus i dobro. Tako dalje. Ti sad možeš da opereš ruke. E, hvala. Sad ti dozvoljeno. Hvala, Nataša. Divno si. E, sad mi ćemo zamisliti da je ovo stajalo sat vremena, jer nećemo sad da čekamo, realno. Tako je, da. I evo, staviš veo, jedan dan veo, sledeći dan si već nad sudoperom i to ti je... Život onda. Život, super ješka. E, dobro. E, okay. Evo nam je tepsija, pleh zapravo. I sada ćemo na kuglice da odvojimo. Koliko? Pa evo, evo, otprilike, koliko nam je šak. Ja bi to tako negde, šakica, ti imamo male šakice, pa onda da. Ja, majuš ne onda. Gde ćeš na more? Hoćeš negde da ideš ili negde putovanje neko druge? Ja, evo, zbog posla svog kakav je, ja to prosto mogu da isplaniram, ali prosto nije jednostavno isplanirati, jer ne znam kad će šta da mi iskrsne kastinzi, pa čekam da mi se nešto odgovori, da mi se potvrdi, da ovo, da ono. I nikad ne planiram. Ja lepo nedelju dana pred kažem ja idem na more. Tako. I ja se lepo spakujem i odem na more. E, pa dobro, to će najpametnije. E, tako da sa društvom ili... To će biti ove, sa društvom, da, to će biti i ove godine. Ili jednom od kandidata. Sigurno, ili jednom od kandidata. Pa vidjet ćemo ona, ove, šta ko ove, ima u planu. Šta vidi, se... kad te sada vide ovako ko praviš i mesi, još bit će ih još više da ti kažem. Ne misliš? Šta misliš da je muškarcima najvažnije ovako kod žena? Šta najviše gledaju? Pa... Baš dajmo u tvojoj generaciji. Kako jao, u mojoj generaciji. Pa, sad sam zvučala kao neka stara mala. Jao, u mojoj generaciji. A čudna je moja generacija. Ove, meni draga, ali čudna. Pa dobro, ove, mislim da sve zavisi od, i od jedne i od druge strane. Naravno, prvo nas preuče fizički izgled. Okej. Okay. Pa onda razgovor, ovo, ono, privlačnost. Ali shvatimo negde da važno je kakva je druga osoba. Kakve smo mi iznutra, pre svega. Eto, ja to tako ne gledam. A da li to muškarci da li... cene danas? Mislim da cene. Ali prilaze prvi ili danas cene. To tako svako svakome prilazi? Mislim da su žene hrabrije. Stvarno? Mislim da su žene hrabrije. Moje generacije, devojke, mislim da su hrabrije. Dobro, u mom poslu, u ljudima kojim sam ja okružena, glumci, pa da li slikari, muzičari, opet tu je drugačije. Da, tu malo još imaju šlifa. Ima romantike, da, ima šlifa. Da. Ali volela bih nekako da... Da postoji muškarci koji se udvaraju s ženama, to je s devojkama, i da one budu dame, da ne budu one te koje moraju biti na valencima. Ima ih, ali ovaj, retko smo. Da. Eto. Ja u tom tvom dobu sada ne bi našla dečka nikada. Ja u životu ne bi prišla prva. Misliš? Nikada. Stvarno. Pa to mi nije damski, to mi nije lepo. Muškarci su tu da osvajaju, a ja sam da budem osvojena nekako. Jes, ali promenilo se malo i vreme. Joj. Jes, pa joj, joj. Da, stvarno. Vidiš. Muškarci, vratite se da budete džentlmeni. Ništa, vratite se, bukvalno. Da. Ali ne znam. Eto, devojke vas čekaju, ali neka budu dame. Potrudite se da one budu dame. Da, ali... Evo, ako čekate da zamese pogaču, šta čekate? Šta čekate? E, dobro. Tu isto trenutku. Pa dišemo isto, ono morele se sve vreme mesimo, pričamo. Ako pitaš me o dečacima, ja ovo testo mi među prstima. Preznojava se, rekao. Misliš si o čemu pričam? Predivno. Evo, Bože. Lepo, lepo. Ako vas je sramota da nosite kroz grad cvijeće da biste nekom poklonili, a vi smislite nešto drugo lepo, upakojite je. Tako, osvajajte devojke. Da. Ili berite, kradite cvijeće. Kradite, po znacima navoda. Da. Poskočite kod neke bake, ono, po neki cvijetić, to je mnogo slađe čak nego... Da. Evo, ovo je dobra ideja. Napravit ću jedno ispitivanje da vidim zašto, šta se to muškarcima, to je tvoje generacije, dopada ili ne dopada. Da li im se dopada kada devojke prilaze? To bi jako zanimljivo. E, pa baš bi to moglo. Jer oni ne prilaze. Da. Da, ali dobro, ja sam malo preuveličala čitavu stvar, ali zato što negde u većini slučajeva... Primećujem ja to, zato te pitan. Prosto to se primećuje, ništa. E, sada, ovo ide u redu. Ovo smo napravila, haos, neka smo. Pa tako u kuhinji treba da bude. Tako i treba. Potpuno se slažem. Pa šta sad? Ludila ozbiljno. To smo sad sve uradile i umeđu vremenu se pojavio, jel te, vaš dečko ili suprug ili šta god sa buketom cveća, kao što se meni sada desilo. I vi
Nakon svega toga možete i kaficu da popijete za sat vremena. Imamo da premažemo belancetom da bismo dobile ovaj sjaj. Znači jedno belance i hoćeš gore preko malo krupne soli, na primer. E, može. Mislim, to i ne mora, ali ako hoćemo. Ili susama, ili kima, ili ko šta voli. E. Može sad? Može. I najkrupnije, malo je sitnije, ali nije strašno. Dobre. I sve to lepo premažemo. I to smo premazali. I sada to ide? Ide u rern. Čekaj. Ja sam se sva isprešnjavila. Ako prava, onako domaćica. Prava domaćica. Dobro. I evo ga. Nekoliko stepeni, koliko dugo? Dakle, na 200 stepeni 25 minuta. Dobro. 200 stepeni. Vruće, dobro. Ovo upasujemo. I opa! Što je dobra! Bravo! Jo, divno. A lepa i sama tako kako izgleda, jel da? Jeste, pogledaj. Evo, Olja. E, pa dobrodošli. Molim vas našli. Izvolite. Znači, bilo koje parče mogu da odlovim. Da, bilo koje. Bilo koje. Možete rukom, jer pogača se negde u našem narodu i uvek tako tretira, lomi se rukom. Ma, bravo, sad će mi taj još. Tako da, slobodno, evo da vam pomognem. Eto. Znači, vi ste sa spanaćem uzeli. Pa evo, idemo slučaja spanać. Ja ću sa ajvarom. Dobro. Kako je dobro? Lomiš i uzimaš koju hoćeš. E, vidite. Vidim samo gde je ova. Čekaj da vidimo. Osjeća se baš lepo mekano i osjeća se ovaj ukus spanaća, doduše malo i ovog ajvara, ali je sve prijatno i lepo. Strava. Stvarno je prelepo. Ko duša. Da, baš je lepo. Svaka čast. Brzo ćete se udati. Brzo ćete se udati. Tako, lepo spremanje. To ne može da prođe. Brzo ćete se udati. Brzo ćete se udati, sigurno. To vidim ja da se ova emisija mnogo što šta da promeni. Moja Olja! Ne znam ti gde si stigla uopšte. Dobre. Hvala. Dođi vam. Ali stvarno, znate kako je meka. Ovdje se osjeti ajvar, da? Jeste. A u ovoj zelji i u ovoj kačkavalju. Dakle, šarena pomeka. Bye. Olja Bacić. Puna zbruta, mi se zmeša.